Dejan Simonovski, umetnik iz Plandišta, ovih dana završava svoj najveći projekat do sada, Dečiji park iz bajke, na kojem je radio dugih 5 godina. Vodeći se onim da ljudi moraju da čuvaju ono što im se pruži, ovaj umetnik ne odustaje od svoje zamisle, da najmlađima pruži mesto za zabavu i igru, pa je tako i ovog puta, pored svih problema koji su ga pratili, uspeo da realizuje svoju ideju. Dečiji park iz bajke je projekat koji je započet 2008. godine. To je projekat koji je finansirala naša donatorska kuća iz Beograda, Balkanski fond za lokalne inicijative. Bio je otvoren konkurs za oživljavanje zelenih površina i ja sam se prijavio sa idejom jednog parka skulpture koji bi pored te vizualne funkcije imao i zdravu dečju igru, da kažem. Na konkursu sam prošao, dobio sam sredstva i prvi deo posla urađen je i montiran u julu 2008. godine. Sama ideja došla je upravo u momentima kad sam vreme provodio sa svojom decom u parkiću u Plandištu, kako bi ja tu radio, šta bi ja to promenio. I tako su počele polako skice, na osnovu skica radili smo neke 3D animacije. Budući da je opština finansijski pomogla u realizaciji ovog projekta, predsednik opštine Milan Selaković je objasnio važnost cele priče. To je jedan projekat koji je započeo još 2009. godine u ranijoj vlasti. Međutim, ranija vlast ili nije imala dovoljno para ili nije imala sluha za završetak tog projekta. Tako da smo mi prihvatili da pomognemo da se taj projekat završi. Dejan Simonovski je pokazao veliki talenat i umeće i želju da to uradi, da bi se dokazao kao umetnik u Plandištu, a i u okolini. Samim tim, ciljevi njegovi, a i opštine Plandište, su da se pomogne uvek mladima, pogotovo što je to park za decu koja idu u zabavište, znači predškolska deca su u pitanju, koje će verovatno se tu igrati, provoditi vreme, proširivati svoju maštu i mislim da je to biće zadovoljstvo i deci, a i vaspitačima, a i roditeljima, a na kraju krajeva ukrasiće samu mesnu zajednicu Plandište. Otvaranje manjeg parka planira se za 29. august, kada se u Plandištu slavi Sveti Rafaelo Banatski, a postavljanje većeg parka planira se za prvu nedelju septembra. Otvaranje će pratiti bogat program uz koji će sva deca imati priliku da se zabave i kroz igru nauče nešto novo.